Srbiju. Naša zemlja je i dalje mesto gde migranti borave sve duže i to zbog neprihvatanja najčešće susednih zemalja Hrvatske, Mađarske, Bosne, Hercegovine i Rumunije. Bez pravno regulisanog položaja ostaju na Balkanu i po nekoliko godina, iako ga posmatraju najviše kao privremenu destinaciju. Koliko ih ima i šta moramo da uradimo u ovoj godini da bi rešili status migranata, to su neke od tema o kojima razgovaram ovog jutra sa Radošem Đurovićem, direktorom Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Procena da je prošle godine, vaša procena, 27.000 migranata, je li tako prošlo? Najmanje 27.000 je ušlo u zemlju, najveći broj je prošao, ali postoji jedan broj ljudi koji, dakle, koji je konstantno je tu. Da. Koliki je taj broj? Negdje se kreće brojka između 5 i 6.000, da kažem, u totalu. Nisu svi ljudi u centrima, neki se nalaze van smeštaja, bilo da su sami, da se nalaze po urbanim mestima, sami se snalaze, bilo da se nalaze duž granica, gde pokušavaju da pređu ili izađu iz Srbije. Ima 16 centara Srbije, tako namenjen za prihvat migranata i privremeni boravak od 24 časa. Da li su svi ti kapaciteti popunjeni? Pa tu je sada jedno veliko pitanje da li imamo dovoljno kapaciteta. U mestima gde ima dosta ljudi, tu su kapaciteti skoro popunjeni. I međutim, u mestima na jugu Srbije ti kapaciteti su, da kažem, i dalje otvoreni, dostupni. Međutim, problem je u tome što najveći broj ljudi se nalazi oko Beograda na severu, gravitira prema, da kažem, severu zemlje i onda je jako teško da svi kapaciteti budu popunjeni sve vreme, odnosno da najefikasnije budu svi iskorišćeni. Naravno, uvek je poželjno imati, da kažem, i jedan određen broj kapaciteta u rezervi. Loše vreme, svedoci smo da je jako teško i u tom smislu kapaciteti koji bi odgovorili njihovom ostanku u toplim uslovima, čak i u većem broju kao rezerva bi trebalo da postoje. Šta je sa onima koji su na polju i po ovom minusu i po ovom snegu i ledu? Evo, pogledajte, zamislite kako to izgleda na ovom vremenu biti na polju, spavati na polju. Niko ne želi da bude na polju, prosto svako bi želeo da se smesti. Međutim, kako se nalaze blizu granica, neki su i gurani nazad ilegalno iz drugih zemalja u Srbiji, oni su jednim delom nesnađeni, nema mesta u sredinama gde se oni nalaze da se smeste, govorimo o mestima u Vojvodini, pre svega i ti ljudi pokušavaju da prebrode svaki dan kroz, da kažem, šetanje, pokušaju da se negde smeste, sklone sa lošeg vremena, da se ugreju. Jako je teško tim ljudima. Tu ima dosta i, da kažem, i maloletnika, različitih kategorija ugroženih migranata iz različitih zemalja. Kažem, neke procene naših centra, znači preko 300 ljudi, samo u Vojvodini se nalazi van smeštaja. Odakle najčešće dolaze i kako ulaze u Srbiju? Ljudi ulaze iz pravca Bugarske, iz pravca Makedonije i dalje. Jedan deo iz pravca Kosova, to su neki novi trendovi, ulaze uz pomoć krijumčara najčešće, međutim pokušavaju sami da pređu granice. U ovakvim uslovima prosto je nemoguće zaustaviti kretanje ljudi i onda, kažem, gravitiraju prema urbanim centrima gde se mnogi i sami snalaze. Građani su sigurni, Beograđani videli ljude na ulici vrlo često iz zemalja, iz Azije i Afrike i mnogi su im i tu sugrađani koji pokušavaju da se sklone i u privatno smeštaju na bilo koji drugi način da nađu spas od ovog lošeg vremena. Zašto se u poslednje vreme sve češće zadržavaju kod nas u zemlji? Srbija polako, ali, kažem, neumitno postaje neka vrsta, da kažem, tampon zone predvorja pred Evropsku uniju, prosto zbog okolnosti koje je teško da Srbija može da kontroliše. Na jugu ljudi dolaze iz Turske, prelaze iz Grčku, pa onda, da kažem, dalje preko Makedonije ili direktno iz Bugarske u Srbiju i prosto je proces i nezaustavljiv. Sa druge strane, ta praksa ilegalnog guranja ljudi u Srbiju je prosto, da kažem, alarmantna. Mi na terenu svakodnevno vidimo pojave da se ljudi, porodice, deca, čak i maloletnici bez pratnje, da se guraju nazad u Srbiju. Njima se ne omogućava da traže azil u susjednim zemljama, već se oni, da kažem, faktički samo preko granice tokom noći guraju nazad u našu zemlju. To je jedan konstantan proces. Tako da vi imate jedno kruženje ljudi. Ljudi pokušavaju, vraćaju se, to traje, mnogi se nadaju da će uspeti, a onda ih, na primjer, od Slovenije čak pa nadalje vraćaju u Srbiju. Tako da u tom smislu ne vidim da će tu biti promjena i da mi ćemo konstantno imati neki određen broj ljudi koji je, da kažemo, u zemlji. Taj ilegalan boravak njihov u zemlji, koje probleme sve može da...
Jako je teško urediti taj položaj i kada su ljudi ilegalno, pre svega su oni ugroženi. Zamislite da nemate nikakvu ispravu, da ne može, ako neko pokuša i da ukrade nešto od vas i da vas istuče, da vas zloupotrebi, vi se plašite da se da to prijavite policiji, prosto ne postoji da, po sistemu. Nemate nikakav. Nemate mogućnost da ostvarite nikakav vid zaštite i to je veliki rizik za te ljude, ali onda i za lokalne sredine gde se ti ljudi nalaze, prosto involvira se na neki način kriminal ili daje se prostor za one koji su se na neki način ogrešili o zakon da iskoriste ove ljude. Postoji određen broj ljudi koji je u sistemu, međutim to nisu svi. I ti ljudi ulaze u sistem kroz traženje azila ili kroz druge postupke koji postoje. Ali prosto s aspekta prava, znači s tog jednog pravnog aspekta, ali i potreba, ljudi u ilegalnom položaju ne smeju da postoje u zemlji. Prosto to je, da kažem, pucanje u nogu i društvu i mi moramo da uradimo sve da bi ljude učinili vidljivim institucijama. Što može Srbija da uradi da ih učinila vidljivim? Srbija može da ubrza procedure rešavanja statusa azila, isto tako i ove druge procedure koje su vezane za migraciju, znači da ih prepozna brže, da se tu uloži poseban napor, pre svega komesarijata za izbeglice, da te ljude učini vidljivim, ali isto tako i da donošenje odluka, kažem, bude vrlo, vrlo, vrlo efikasno, jer i nama je u interesu da znamo da li ti ljudi ostaju ovde zauvek ili neko vreme, ili prosto nemaju osnova da ostanu u Srbiji i da se onda preduzmu neke druge mere. Prosto neki neodređen položaj ovih ljudi nikome ne ide na ruku. Ove godine se takođe integracija čini kao jedan korak novi, kao jedna tabu tema, da kažem, i za javnost. O tome se mnogo ne govori, ali ako ljudi borave tu nekoliko godina, oni faktički žive ovde. Ako su ilegalno, oni treba da budu na neki način vidljivi. Ako su legalno, mi moramo da ih podržimo, da se involviraju u lokalnu sredinu na način da budu prihvatljivi domaćim građanima i da postoji ta interakcija između građana naših i njih i oni koji dobiju azil imaju pravo i po zakonu da ostanu u zemlji i vide Srbiju kao svoju novu zemlju u koju veruju. Zašto je ta integracija teška u Srbiji? Zašto teško ide? Teško je, Srbija nema nikakvog prethodnog interkontinentalnog migracijalnog iskustva. Nije to Engleska, nije to Nemačka, nisu to zemlje koje su već se suočile sa ovim problemom. Najbolji primjer je Austrija, koja je dosta dugo razvijala ovakvu praksu integracije. U takvim zemljama integracija je pre svega u rukama lokalnih sredina koje su ojačene, lokalnih samouprava. Tako da gradske vlasti mnogih gradova daju sve od sebe da ljude uključe. Tako da sistem je razvijen. Ovde još uvek kapaciteti znanja su jako, jako svedena i skromna i mnogo toga ostaje da se kroz praksu nekako, da kažem, iskristališe i nauči. Međutim, to je potrebna dobra volja i ta razmjena iskustva. Mi smo nedavno imali i kolege iz grada Beča, a Beč je jedan od poznatih gradova koji radi o tome najviše. I iskustvo i razmjena iskustva je bila dragocena i mi možemo u tom smislu da preskočimo ove godine, da kažem, koje su njima protekle, a nama potrebne, na neki način sa iskustvima koje oni imaju. Kako i šta sa onima koji reše da ostanu u Srbiji? Kada ljudi dobiju azil i kada reše da ostanu, kažem, njima je jako teško. Mi vidimo to da posle dobijenog rešenja o azilu... Jel se brzo dobije to rešenje kada ne, je u Srbiji? Ne, to? Ne. To traje jako dugo. Vi imate, znači, prošle godine negde nešto više od 20 ljudi svega koji su dobili azil. A koliko ih je tražilo? Izrazilo nameru samo do 1. decembra ih izrazilo preko 7800 ljudi. I samo 20? I samo 20 je dobio azil. To su zaista... Ne znači da drugi ne zaslužuju, nego prosto se nije na vreme donela odluka da i oni mnogo čekaju. Oni čak i koji dobiju, pred njima se pojavlja niz pitanja kako da se uključu u društvo, kako da se zaposle, kako da se snađu. Tu im pomažemo, da kažem, i mi i drugi na lokalu, ali je tu potrebna jedna mnogo veća podrška, da kažem, organizovana sistema da bi ti ljudi postali, da kažem, samostalni, da ne zavise više ni od sistema, da mogu da se potpuno uključe. To su ljudi najraznovrsnijih profila, to su ljudi i studenti, i mladi, i porodice. Prosto da građani imaju u vidu da to nisu neki samci koji su opasni, pokušaju, ogrizli se o propise ili kriminalci. To su ljudi zaista kao svi mi i oni koji su služili azil definitivno su građani kojima treba podrška. Ono što je isto bitno imati u vidu, o tome se malo priča, ovi ljudi definitivno Srbiju vide koji ostaju i dobiju azil, čak oni koji faktički duže ostaju, vide Srbiju kao neko svoje utočište. Nemaju nikakvo loše osjećaj prema zemlji, vide da je narod dobar, vide da je mentalitet vrlo sličan. Tako da je to, mislim, velika prilika
prilika, da kažem, i za nas i da se pokažemo kakvi smo, a s druge strane uvek unosimo neku novinu i neki novi život i u lokalnu sredinu i na neki način bogatimo i sami sebe. Među njima ima dosta i dece, što je jako bitno, jer u lokalnim školama dece uvek fali. Oni se nekako najbolje uklapaju, imali smo primere. I za kraj, samo kratko, da li postoji neka priča migranata ili neki primer koji je vam onako ostao baš upečatljiv, koji ćete stvarno pamtiti? Svaka je priča za sebe, da li postoji? Pa hiljade su priča i vrlo su sve specifične. Evo sad, poslednje što mi sad pada na pamet, jedan čovjek koji je čak dobio azil ovde, izbegao je od progona u Afganistanu, radi kao prevodilac, već govori više jezika, obrazovan je čovek i sada on razmišlja da ode, da kupi neko imanje ako može ili da se sanja o tome da uzgaja, na primjer, koze, što je meni bilo interesantno. Ja ga uvek pitam, pa čekaj, kako ti sad učiš ove jezike, znaš sve ovo? On kaže, ja hoću mir, hoću malo da se posvetim prirodi, ja bih, kaže, da se bavim uzgajanjem, ne znam, koze ili životinja i naravno želi da dovede porodicu, ima nekoliko dece koje su mala i to je sledeći korak u integraciji. On je prošao razne izazove, velika nesigurnost, strah šta će biti, da li će dobiti azil, da li neće. U tom procesu mu pomagali i psiholozi, i pravnici, ima i lokalne prijatelje koji se brinu za njega. On je čovjek potpuno primjer jednog čovjeka koji je prigledio našu zemlju i prihvatio kao svoju i hoće da doprinese na svaki način. Gde živi sada? On živi sada u Beogradu, planira da ode za Smederevo. Za Smederevo. Hvala što ste gore za jutarnji program. Hvala vam.